A? Kad si naučio plivat? Ma naučio sam. Ne, to je bilo na Dunavu, ali u Beču. I to smo, gledao sam samo da ne upadne, dobro, čist je Dunav. Dunav je, za razliku od našeg, zaista, mislim, plaže ludilo u Beču, stvarno. Jel? I da, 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 i ja volim Beč. I onda smo to i malo ispitivali gde ćemo da se sastanemo. Mm-hmm. I onda mi nekako tu bilo, vidi se, preko dana smo gledali, jer tu smo i zakazali njoj sastanak. A onda smo gledali da nema staklića u vodi. Ne bacaju, mislim, stvarno, Bečli i naši ljudi. Oni nekako vode računa o prirodnom okruženju. Apsolutno. I stvarno izgleda super taj prostor tu, ali sam se ukočio. To je bilo leti, ali je temperatura. Nešto nije leti, proleće je bilo i baš mislim da sam se tako... Mislim da sam i kašljao, posle antibiotike sam pio. Majke, prehladio sam se jer trebao sam odmah da skinem tu garderobu. Ja nisam skinuo, nego je mokra bila na meni. Ali je bilo baš ludilo. Imaš još neku anegdotu iz Priljubnih? Jo, imam, znaš šta, pa ima dosta. Dosta je tu bilo. Da, imali smo recimo slučaj sa blizancem. Nismo znali uopšte da se brat njegov blizanac švaleriše sa njegovom devojkom. Uopšte nismo provalili, to u Nišu bilo. Mislim da je to jedan ti isti čovek. Mi pratimo ovoga. A ovaj zove, kaže, pa nije on tu, on je ovamo. Kako bre tamo? De tamo? Pa kaže, na tvrđavi Niškoj. Pa nije bre na tvrđavi Niškoj, u kafiću je, brate. Ajde slikaj mi, reko, pošalji mi preko Vibera, reko da vidim kako izgleda taj. Ti si reko pobrko, brate. I on meni pošalje sliku, ja gledam, ja i Peđa, Balcesanović, i gledam sliku, isti bre čovek. Samo drugačije obuče, razumeš? I to je nama bilo, mislim, enigma. To su bile neke stvari gde smo baš onako zapanjeni bili. Znaš, nisu nam bile jasne stvari. Dobro. A što ljudi varaju? Pa zato što, znaš zašto varaju? Ili iz hira, ili iz besa, ili nisu zadovoljni u braku. Nešto tu postoji. Ili radi promene. Znaš, ili dosade. Ako ti je dosadno u braku, onda to radiš. A ne mora, možda imaš ekstreme koje vole da probaju nešto što nisu probali. I, znaš, vole da probaju... Ko više vara? Pa, znaš šta, podjednako. Pitali su me. Nema tu merilo sad da ti procentualno... Mi smo čak to ispitivali u emisiji. Ko više? Mrtva trka je tu. Mislim da više muškarci to rade. Ali vidiš, za razliku od... Kazanova je rekao, ne možete vi biti toliko nevjerni, ne možemo mi biti toliko nevjerni koliko se vi možete praviti da ste vjerni. Da. I onda smo imali jednu statistiku da mislim, nemoj sad da me drži za reč, ali ja mislim da muškarac pre neće da se razvede. Žena pre hoće da se razvede i da ostaje muškarca. Ali muškarac neće. On gleda da zavisi. I to je procentualno isto mrtva trka. Isto. Tako da, pa ima svega. Znaš, sad, u posljednje vreme, sada mislim, se rade raznorazne stvari radi interesa. Sad je to radi posla, radi dobiti. I to je, znaš, materijalne dobiti. To je nešto najgore što možeš da radiš. Da si sa nekim iskoristi. To ti isto kao druženje iskoristi. Ja imam jako malo prijatelja. Tačno proceniš. Da li sedneš s nekim na kafu, pa onda krene da ti kuka o svom životu. Pa, brate, ne kukam ti ni ja o svom životu. Znaš, pusti me, majke, da pijemo kafu. I odmah kaže, me izvini, žurim, snimam CD. CD? Da, snimam USB. Pa ne, ali jednostavno te smara to naša priča. Bez obzira što ti hoćeš da pomogneš, ali ako se vidiš sa prijateljem na kafi, okej da porazgovaraš o nekim problemima, da pomogneš i sve. Ali to kad ti krene, dugujem ovako za struju, dugujem ovo, onda izbegavaš te ljude. Znaš, nije ti više prijatno. Ja znam, pa imam i ja problem, pa ne kažem, razumeš, svi imamo probleme. Znaš, imaš ovo, pa da...
napraviš termin i sa gostom, i sa sponzorom, i sa porodicom, i sa ekipom. Znaš, svi ti ljudi rade. Pola radi na Pinku koji rade sa mnom. Rediteljka ima dvoje dece. Znaš, svi ti ljudi imaju svoje obaveze i sad moraš da uklopiš da radiš ovu ruku spasa, pričam emisiju. Mm-hmm. Tako da... Snalazite se uglavnom. Snalazimo se, ali nije lako. Ti kad vidiš, znaš, ljudi obično vide emisiju, pa i tvoju kad odradiš, kad radiš predstavu. Oni misle, to ide sve to tako lako, ti znaučio tekst, ma šta te briga? Oni ne znaju šta je iza toga i do toga, dok ne dođeš do te predstave, do prodaje karata. Drugačije gledaju to ljudi. A ja, oni misle inače to, ovo, da mi koji... A to je površno, Maco, to ljudi površno gledaju. Da. Znaš, zato što ne zapitaju se koliko stvari ima rada iza toga. Nije sve to... Dobro, ja, oni misle, svi ne plaćamo račune i vodimo ljubav sa svim ovim zvijezdama Granda. Ja. Dobro, imamo video karamela lista slike iz djetinjstva. Šta je to? Daj da komentarišemo. Pa hajde to. Daj, to smo iskopali negdje, uređivački tim je kopo i iskopo. Boga mi, vi sa Pinka imate, pa šta, ja sam dete Pinka. Normalno, pa ne, ovo je sreda. Mi smo i ovi su još gori. Ajde. Dame i gospodo, na redu je devojka s juga. Maja Nikolić. Odakle je stigla? S juga, ali sa Audi. Obrazovanje? Naučila sam da štedim patiši i akcenti. Idol? Pa, idol je svako više od metar i po. Koji sapun joj najlepše miriše? Sapun dečiji. Omiljeni parfem? Pa parfem u male boce. Gde se Maja oblači? Oblačim se u second handu. Omiljena glumica? Glumica Betty Boop. Omiljeni glumac? Danny DeVito. Normalno, moje, nema veze, vidi, zajebali su ovi iz montaže. Normalno, pa dobro, ovi pa razmišljaju dok on to... Ne, dobro smo greške bili se dešavaju. Normalno, komu jebe mati? Ovaj, naravno. Da, pogledaj, pa zato što kakav je si sa Vukom Karadžićem? Sa Vukom Karadžićem? Pa dobro sam. Jesi čitao Crven ban? Jesam, a to mi je ludilo bilo. Pa zato, ja sam voleo Olivera Mandića, on je čak otpevao Zbog tebe bi tucao kamen. Tako je. Ludilo. Da, bravo, idemo. Da. Crven ban za svaki dan. Da, da, da. Goran Karame... Hoće mi počitaš jednu... Evo že jednu poeziju može. Za dobro jutro. Kako da ne. Možemo džingl. Jel ti me otvoraš im? Poezijom zatvaramo, otvaramo, evo, ali sad sam onaj, neće još biti kraj, imamo još neke goste, ali evo, poslušajmo li. Poranila baba Todorina, među čobane da vunu poprosi. Namjera je beše namerila na nekakva zvekana čobana. Kad je zvekan babu opazio... Pa kaže. On je na nju... Vaške napujkao, ali se maša baba među guzove, pa otkida brabonjak od guza. Te udara kuju zvekanovu, kako ju je lako udarila. Nije kuja ni repom vinula, ljuto kunije zvekane čobane. Bog tubio, baba Todorina, gdje mi ubi kučku od štenaca? Al besedi baba Todorina. Mol se Boga, zvekane čobane, što sam sinoć baru pregazila, te su meni odmekli brabojnci, sam se ne bi nanosio glave. O čemu se ovdje radi? Pa dobro, to je, mislim, o brabonj, znam, o picajzlama, ja mislim. Brabonjak je picaj, pa abstraktna, ovo je više abstraktna poezija. Više abstraktna, jeste. Ali moram da ti kažem, ja sam čak čitao, ti si sigurno, čuo si za Henry Millera, koji je bio sa Merlinkom. Dobro. I Henry Miller je imao isto perverznu poeziju i knjigu, u stvari. To je nešto slično Vuku Karadžiću i knjizi Crven ban. To moram da ti kažem. I to je baš povez bio od pliša. Onako plišani povez. I moram da ti preporučim uopšte ljudima. Henry Miller. Ja mislim da sam pogodio da nisam lupio.
To je isto dobra knjiga, onako, ali je vrlo, nije kao, mislim, Branko Radličević. Markizni sad, recimo. Pa da, ali je vrlo zanimljiva knjiga i uopšte literatura. Pa da. I to treba čovek da se vraća. Ja se vraćam na neke knjige koje su vredne, ali više nekako više ne mogu da čitam te psihološke. Ja sam provalio ljude i onda ne mogu da čitam. Ništa, Freud samo način... Ma ne mogu Freuda, sam ja čitao u srednjoj školi, pa sam shvatio da ne mogu da ga čitam. Da mi je bio... Da mi je to. Jako je težak bio. Da ukapira... Kakav si kao, dobro, kakav si kao otac? Blag. Blag. Pa svi smo mi tako blesavi umetnici. Dobro, ali su tvoja djeca bar onaj... Vasilija, imam jednu djecu. Vasilije. Vasilije je modern. On meni kaže, aj smiri se više, daj to je, to nije više moderno to. I onda slušam njega, znaš, za sve stvari. Koliko ima Vasilije godine? 15. Da, on ima kod ima 20. Znaš, i to je totalno trend u dete. Znaš, moraš da pratiš te mlade ljude koji prate trendove. Moraš da budiš u trendu. Jer ako nisi, ispao si iz voza. Znaš, ne mogu ja da slušam i da pratim trend od pevača koji su pevali pre 150 godina. Misliš, znači moramo preći na ovo... Mora. I uvek sam imao u ekipi mlade ljude, mladu rediteljku, mlade snimatelje. Zato što je to mlada krv. Revolucionarni. Dobro, može jedna poruka za kraj za mlade ljude? Da budu pošteni, da ne budu pokvareni, da pomognu ljudima oko sebe, da se ne foliraju, da ne skupljaju pretplatnike lažne, da ne vode lažne živote, da ne voze auto na kredit, da ne kupuju stanove na kredit, da otvaraju Instagram profile i Facebook profile ne pod nadimcima i pod lažnim imenima, nego mnogo više će biti sreće uopšte u svetu ako ti objaviš pod tvojim imenom. Jer obično se otvaraju lažna imena da bi se neko pljuvao. Ne hejtujte. To je najbitnije, da ljudi ne hejtuju, da rade nešto u životu. Pa neka kuvaju ako nemaju šta drugo zanimanje. Pa ne ozbiljno. Dobro, neka kuvaju, nek stavljaju na YouTube. Ili recimo 1700 eura mjesečno ovih dobavljača. Pa da, ali to je pošteno, zaista. Jer šta, nepošteno je hejtovati i mrzeti nekoga, a pritom ti ništa ne radiš. Znaš, a šta ti radiš? Čime se baviš pa hejtuješ, mrziš ljude? Pa dobro, ničim pa ali za to. Ali to je negativna... Pa, ima ništa ljepše. Da ljudi budu još bolji. Ljudi, da kažem ti da komšija ponovo se druži sa komšijom. Eto nekako ono vreme što nisu oni doživeli, da dožive. Želim ti i da zaprate... Goran Karamela. Goran Karamela, Instagram. Goran Karamela, i da prate YouTube kanal Balkanske prevare, da prate... Nema slađe ovog utvora kad sam karamele jedne, da pojedu karamelu, zapratite i počuće ovo, nemojte hejtovat, budite tako svoji, je originalni. Što je rekao na kraju krajeva je Kurt Cobain. Pa gledaj, moraš da budeš originalan, jer ako nisi, ali ne da budeš originalan, nenormalan. Danas je originalnost biti... Pa ja kažem Vasiliju, Vasiliju, hoćeš ja da budem nenormalan? Hoćeš da se skinem, da uzmem kupaće gaće i da odem do Bucka, pošto sam u blizini, da kupim picu gaćama? Mislim, svako može da bude nenormalan. A daj ti budi talentovan nenormalan. Ne da budeš kreten. Jer sad ti kreten možda budeš. Snimiš video kao kreten, razumeš, a to nije poenta. I to nisu vrednosti. To su vrednosti koje traju. Bravo. Goran Stojićević Karamela, vaš naš današnji gost. Hvala ti, Maco, hvala ti. Mi ćemo pogledati tebe u imitaciji Jelene Karleuše. O, da. Pa, molim te, tako ćemo završiti tvoje današnje gostovanje. Tebi mnogo hvala. Mnogo i tebi hvala. Ljubi, pozdravi svoju porodicu i lijepo radi. Hvala ti mnogo. Da radiš ovaj, to nije to. A bit ćeš mi gost u emisiju Ruka Spasa. Evo i ja ću to, kao kovertu ćemo se dogovoriti. Pa ne, možeš i da dođeš sa mnom. Ma, doći. Jer ja više volim kad gost pođe sa mnom. Prvenstveno, dobar čovek i znam da si sigurno humanitarac veliki i da voliš da pomogneš. Naravno. Hvala ti. Hvala tebi. Hvala na gostovanju. Idemo kratko da vidimo taj prilog Karamela kao Karleuša i onda idemo ugostiti našu narednu gošću, divnu. Hvala vam. Pozdrav svim gledocima. Ćao, zapratite ga.